Będzie dobry. No, no i ty, ja z takim sytuacją psnuła. Dam się mi grać w nurtkę w parku. O, potem pomogę na ulicy. Jeo. Jestem normalny. A ovdje je naša ekipa koja počinje s hri. Ali ovo je najjače mjesto na svijetu. Ali gdje je Papin, brate? Gdje je onaj... What the hell? Naša ekipa je sam nekada. Ujeste ga, sad vidite. Vidite ga. Vidite ga blej tamo. Evo kako krenuo je. Alo, ne vidi me ladno. Skrisi. Došao mi neki mail. Aj! What the fuck je? To bilo mi. Ljubar te je video ti je! Idem ja da mu kažem da ga je zapio. Okej. Gde je on? Gdje je on, bro? Eus! A koga je briga za tvoje ime? Brate, mama mi ne da! Zašto? Ne sam da kažu svoje ime! Molim te! Pitaj onako je pisao i milion ljudi koji se zove Vanja. Ovdje nije niko. Ne čuvamo nikoga. Ljubo, prijeni! Ljubo, ajde! Ajde! Kada se zdeje ovaj? Vidite ga kako se šet. Ne mora u razine. Radi pus pas. A što ovo radi? Neći to. Ti koji nađe od mene. A vidite da... Netrdu potkušu je ladno. Video, to je vrata. Netrdu potkušu je ladno. Marija! Moris, moris, moris! Rešite! Tako se ne sme. Bože, pravite kretenje od sebe. Ja bi došla tamo. Ti si kretenje. Pa i ništa sam nego sam zavidio glavu. Nego šta ću da jednu suzu tamo ti je. Ok, kako ću prvo zapnila tebe. Ne može on. Može. On je bio drvena, Ljubišiću. Nemam vezu, brad. Snijemo klik, čuti, nema da budeš drvena. Počnemo opet snimanje. Jau, ovo te imam najjače. Imam ovo najjače mesu. Tu će nam. A što je najjače kad je znači je nogi gledamo. To je kompetent sekretar. Jau, izvuka, memory out. Dobro. Kada ću pa ću pasa. A što budu ti memory. Ok, sad imam sad. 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 Pogled s kamerom. Pogled s kamerom. To je burazeru. Pogled s kamerom, brate, bolje te. Au, brate, a je blizu. Da vidim. Tajem se, bro. Da vidim. Blizu, da mi tamo blizu. Thank you.
Uf, dobre, sani, ja też. Ajoj, opet blała. Nie, okrenął się. Ale jest do mnie. A poi si finumbra. Там. Там. Не знаю. Дукичу. Да, я знаю, где. Так что